Da li je istina da je za tebe i agenciju bilo i unosnijih transfera od ovog u Juventus? Jeste. Dragi gledalci, pozdrav još jednom. Na početku, naravno, zahvalnost najviše Merkur X Tipu i Gigatronu, koji su omogućili da imate goste u narednih godinu dana, da pričamo na najrazličitije teme. I ovog puta gost Darko Ristić, agent brojnih fudbalera, a u prethodnim mesecima poznatiji kao agent Dušana Vlahovića ili, da li može se kaže, jedna od manje omiljenih ličnosti u Italiji, Darko? Pa, zavisi u kom delu Italije. Pa, prvo, hvala ti na pozivu, stvarno mi je zadovoljstvo i što ću biti deo jednog od tvog novog projekta, za koji sam stvarno siguran da će biti veliki bum, ne samo u Srbiji. Siguran sam u to. A to bi moglo da znači da će, ako bude bum, to bi moglo da znači da će se neke izjave koje ti sada kažeš ili koje daš, da će se prenositi u Italiji. Ti si svestan toga? Jesam, ali nema, ja mi si poznajemo, znači, sam da sam iskren, stvarno, i nema šta da krijem, niti sam nikada ikada išta krio, tako da nema problema nikada. Kada sam pomenuo ovo za Italiju, utisak nekako čitajući te italijanske medije je bio kao da si ti praktično jedini koji odlučuješ o sudbini u tom trenutku najveće zvezde praznog roka. Kao da se ti pitaš i koliki ugovor će biti, i gde će on ići, i kako će se oblačiti, i šta će jesti. Koliko tu ima istine u tome? Pa, jeste se napravilo to. Ne znam da li je planski od strane ne znam, medija ili fudbalskih klubova. Što se tiče ovog slučaja, nije istina. Naravno, mi smo tu, ja sam tu da posavetujem, da dam jedan dobar savet, da se izborim za uvek najbolje to nešto za igrača i stvarno se trudim da tako bude. Na kraju krajeva igrač je taj koji donosi konačnu odluku i tako je bilo i tako će uvek biti. Da li je moguće da, na primer, u nekoj situaciji agent kaže igraču ili primora ga, slušaj, da li je moguće da ti kažeš Dušanu Vlahoviću, Dušane, rešeno je, mi smo odlučili, ja sam odlučio, ideš u Juventus? Ne, nema šanse. Stvarno nema šanse. Kad si već spomenuo Ducija, mi imamo takav odnos da smo bukvalno kao familija. Meni je on kao mlađi brat i stvarno takav odnos imamo. I tu sam samo da mu dam savjet, dobronameran savjet i uvek u svakodnevno pričamo, ne samo što se tiče transfera, interesovanja klubova, nego svemu. Stvarno svemu pričamo i kao što sam ti rekao, na kraju je igrač taj, odnosno on je taj koji donosi odluku. Da li je istina, izvini, ja sad pokušavam onako da li je istina da je za tebe i agenciju bilo i unosnijih transfera od ovog u Juventus? Jeste. Pa sad mi reci, kako se nosiš s tim? Kako se s tim nosiš? Ne, gledaj ovako, od početka, evo, ajde pričamo o Dušanu Vlahoviću. On je, od kad smo krenuli da kažemo tu neku saradnju, tu neko druže, on je imao 13-14 godina, njegov put se mogao nazirati, odnosno mi smo imali ludačko verovanje u to da će on biti najbolji na svetu. Od tad, znači od pre 7-8 godina. I ubeđen, zajedno sa njim i on isto. A kako ti to vidiš? Vratit ćemo se na ovaj vaš odnos, ali me zanima, kad smo već krenuli taj detalj, taj događaj, kako ti vidiš da će neki igrač biti najbolji ili veruješ u to? Pa gle, on je pokazivao do kad imao 12-13 godina stvarno neverovatan potencijal i talent. Od balona do početka nekih na terenu, naravno. I ceo taj sklop. Ceo taj sklop i ta neka taktika i taj neko što smo ludo verovali, ali moralo je naravno da ide to stvarno korak po korak i pravi put. Upravo ono da se vratim na onu, nikada se nije
jurcala za nekim financijama, za nekim finansijskim boljim ponudama ili nešto, nego samo pravi put da bi se došlo do cilja, odnosno do tog cilja u koji smo svi verovali zajedno sa njim da će biti najbolje na svetu. Kada kažeš 13-14 godina, tu mora da, od tog perioda pa do ovih njegovih 22, tu mora da je bilo prilično izazova. Jeste, bilo je svega i svačega. Je li bilo neki put i suza i smeha? Je li bilo? Bilo je svega i svačega i to ću ti reći da je normalno u ovom poslu. Mm. Stvarno, ne ide uvek sve na gore, naravno da ima nekih prepreka koje smo spremni da srušimo i koje rušimo i koje ćemo srušiti do to naše zajedničko cilje. A koji su to, na primjer, prvi trenuci koji su se pojavili? Da li je to sad nešto privatno ili se tu desi odnos u klubu, igram, ne igram, ne znam, imam problem s devojkom, s društvom? Ne, pa evo, ima raznih, da kažem, situacija, ali svaki fudbaler normalno da ponekad uđe u ne u neku krizu, nije to kriza, nego ne igranje ili manje igranje ili da bi se pravilno razvijao za neki malo drugačiji potez da se odlučimo da bude malo da se vratimo korak dva unazad da bi se posle lansirali da što dalje. Tako da ima, to je normalno, stvarno normalno i privatan život i naravno i taj teren i sve. Da li je možda prvi veći problem bio taj kada je trebalo preći u Fiorentinu? Kada je... Pa gledaj ovako, generalno, evo da pričamo o transferima, fudbalerima i neko iz nekog mog iskustva, mlađim igračima je teže kad napuštaju mladi tako svoju zemlju i teško dolazi do nekog prilagođavanja u inostranstvo, nebitno da li je to Italija, da li je to Belgija, ne znam, Španija ili slično, ali u slučaju Dušana ne. Evo, on se brzo prilagodio, bukvalno kažem, u par meseci. Nakon par meseci se osjeća u Italiji kao u svojoj kući. Da li grešim ako se sećajući tog vremena prisjetim i događaje da zapravo, mislim da je on u januaru potpisao za Fiorentinu, da on, tada su iz kluba javili, nije mogao da bude registrovan jer su oni u tom prelaznom roku već registrovali dva stranca i onda je neko vama javio, moramo čekamo još. Jeste, potpisali smo to tada predugovor i bili smo u Firenci, nije mogao pravno, zato što po to dva mesta stranca potpisali su dva igrača, tako da smo čekali do registrovanje 1. jula 2019. 18. izvini. Ali do tada trenirao sa njim. Trenirao je s njim, bili smo neko vreme tada na početku zajedno, trener je bio Stefano Pioli, sadašnji trener Milana, i to je bilo super iskustvo. Čak ispalo i dobro, trenirao je, bio uključen odmah u full trenižni sistem sa Piolim, s prvim timom, iako su oni bili u jeku tog prvenstva, Dušan imao ravnopravne treninge s njima, ravnomerne skroz. A kaži mi, on je tad bio potpuno fizički, jeste bio on visok, ali je bio potpuno drugačiji. Jeste, normalno za igrača od 18 godina, koji još bio u razvijanju. Vi ste se odlučili da radite sa našim zajedničkim prijateljem, preko kojeg smo se mi zapravo i upoznali, sa Andrejom Milutinovićem. Kako je to izgledalo? Da li se ti sećaš tih dana? Ja znam da je on ostajao od jutra do uveče, da je otac ga čekao kolima ili neko od vas i tako dalje, to što je on da ne bi išao sa Banovog brda u Zemun i tako dalje. Sećaš li se tih? Sećam se, pa evo vraćam ti se na pitanje kako smo bili sigurni u njegov uspeh taj da će biti najbolji. On je od tada, od kad smo krenuli da sarađujemo sa Androm, koji je broj jedan trener na svetu, tu nema priče, Dušan je tako pokazivao i sa njim od prvog treninga, što ti kažeš, po ceo dan je ostao tu svojvoljno. Naravno, konsultovao se sa Androm sve, ali on je tako išao srećno svakodnevno na to, umorno, ali srećno i dan danas tako isto. Da li je možda tad već pokazivao neku vrstu, ne mogu da kažem besa, ali te ambicije, ja hoću da budem najbolji, ja hoću da... Od početka. Sećaš se nekog detalja? Od početka, on je profesionalac, u svakom smislu te reči. Znači, da se vratimo na njegovo odricanje, na njegovo trud, na njegovo zalaganje, na njegovo treninge, po ceo dan trenera i dan danas. Više. I
ludačka ta vera u sebe sa velikim pravom. Kako dolazi do takvog transfera? Ko zove koga, na primjer, eto, za tu Fiorentinu ili za te klubove tada? Ko zove koga? Ajde, bit ću iskren sa tobom, kao i uvek, u ovom slučaju, kad je igrač, i on je pokazivao u 15-16 godina vanserijski talenat, o kome se pričalo i tada u inostranim medijima i novinama i tako dalje, u takvim slučajima zovu klubove. I bilo je čak i dok, kad je on bio 16-godišnjak, bilo je mnogo zainteresovanih klubova, mnogo, da kažem, interesovanja, sastanaka sa potencijalnim tim klubovima, svetskim klubovima, stvarno. A da li neki klubovi, nećemo da govorimo o imenima, nije fair, treba, ali da li neki klubovi su ti rekli, tebi i tvojim partnerima, Darko, gurnite ga ka nama, dajte ga ka nama, dobit ćete veću proviziju. Da li su pokušavali na neki možda zaobilazni put da dođu do onoga što im je potrebno? Pa, gledaj ovako, tako možda ne. Bilo je, da kažem, dosta većih, da kažem, klubova od Fiorentine, u ovom slučaju pričamo, gde su i finansijski, na primjer, bili bolji uslovi, ali za razvoj igrača od 18 godina, mislim da smo odabrali pravi klub i za njegovu tu fudbalsku karijeru, da je odabrao. Ali bilo je, stvarno, bilo je dosta, ali to je uglavnom, da ne spominjemo imena klubova, bilo je da se potpiše za taj klub, pa da se automatski prosledi na pozajmicu, kako bi on kao napredu. Ja lično sam protiv pozajmica generalno, tako da za mladog igrača, pogotovo za neki, da kažeš, projekat u koji si siguran da će biti na svetskom nivou, ne gledaju se uopšte finansije niti išta drugo nego samo njegov fudbalski razvoj. Kako teku ti pregovori, na primjer, u tom slučaju, baš na početku? Da li oni kažu, znate šta, mi smo spremni da ponudimo toliko i toliko novca, ili vi kažete, mi tražimo toliko i toliko novca? Pričaš za Fiorentinu? Da, pričam, da, primjer, za taj slučaj. Pa, formirala se, ne mogu kažem formirala se, imali smo, naravno, uslove koje tražimo za igrača, pod kojim bi igrač bio zadovoljan. Vi pričate pre toga, ispitate u klubu kolike su prosečne plate ili u zemlji? Ono što je najbitnije sa igračem, sve, sa svakim igračem. Ja volim da je sve transparentno, da je svaki igrač uključen, da sve zna i da zajedno dođemo do tog nekog, da kažem, uslova pod kojim bi on bio zadovoljan, naravno. Ali ima i agenata koji to ne rade. Ima agenata koji kažu, ne znam, s koliko si ti zadovoljan, on kaže, ja sam zadovoljan, ne znam, sa 100 nečega. Jasno. I onda oni uzmu 150 nečega. Svako radi najbolje što ume, stvarno, ne ulazim u to kako drugi rade. Kažem ti, mi smo napravili neku priču, bukvalno familijarnu, ima nas, dosta igrača, dosta i nas u agenciji, stvarno smo kao familija. Odnos sa svakim igračem imamo ne kao agent, klijent, nego smo stvarno i porodično dobri, tako da mislim da je tu neka naša prednost i pobjeda. A reci mi, ja sam negde ispričao onu anegdotu koju si mi rekao jednom kada si bio kod njega i kada je bio ljut što ne igra. Možeš da ispričaš ti iz svog ugla kada je tražio da na slobodan dan trenira? Sećaš se? U Fiorentini? Da. Ne, a gledaj, ispričat ću ti njegov početak, to ljudi, evo, ne znaju. Početak, kad je on, znači, krenulo je prvenstvo Italije 2018. Pioli je bio trener, kao što smo rekli. On je bio tada registrovao se i tad su, mislim, uveli pravilo u Seriji A da umjesto 7 na klupi može bude 9. I krenulo je, na primjer, možda je bilo početak prvenstva, ali prvo, drugo, treće kolo. Igrali su Milan Fiorentina i došao mu je Pioli, rekao mu je, vodim te u Milano da osjetiš malo San Siro, da vidiš atmosferu, da polako ulaziš u to, ili nećeš ući, ali čisto da osjetiš to. Ili imaš opciju da ostaneš da igraš u Primaveri. I on ga je prekinuo odmah sam. Rekao mu, mister, ja bi da ostane, meni su najbitnije utakmice, hvala vam puno, ali da ostanem da igram za Fiorentino Primaveru i sam. Znači, bio je svestan toga, znači igrač od 18 godina. Da. I ostao je tu, da je svestan mi u trebi utakmice, da je znamo i svi posle u toj Primaveri koliko je golova dao i koliko mu je dobro došlo.
Da, on je u te godine u Primaveri bio najbolji strelac. Oni su uzeli najbolji strelac prvenstvo lige, uzeli su kup, da. Kup i najbolji strelac kupa. Ovaj, tako da. Ja sam ispričao negde tu anegdotu kada ste bili zajedno, on je očekivao da će da uđe na neku utakmici. I ti si bio kod njega kući. Jeste, kad je ovaj, kad se zadržao malo posle toga, završila se utakmica, bio je ljut i trening nisu tad imali igrači koji ovaj, koji nisu igrali, znaš da se u nekim klubovima organizuje, pogotovo u posljednje vreme, da igrači koji ne igraju tu utakmicu ili odigraju par minuta, ostaje se posle utakmice, trenera tad nisu imali, ali on je tražio sam da pomoćnog trenera da ostane s njim, da istrenira. I ovaj, ako je bilo neki večernji termin, tako da došao je kući oko 1-2 ujutru, tako nešto. A, reci mi, pričao si za pozajmice, sad pričamo o Dušanu, ali ima tu još mnogo, mnogo igrača sa kojima sarađujete. Za Dušana, da li je istina da je Fiorentina u jednom trenutku razmišljala da ga pošalje na pozajmicu? Pa, ajde, ne volim da pričam te neke stvari koje nisu bile javne, ali, evo, otvoreno ti kažem, bilo je. Bilo je, ovaj, pre godinu i po dana. Pre samo godinu i po dana? Pre samo godinu i po dana. Gde su i ovaj, taj trener bio Jakini, koji iz nekog razloga nije toliko ozbiljno ovaj, računao na njega i verovao u njega. I ta Fiorentina se razmišljala, jeste, stvarno jeste, da ga, ovaj, da ga pošle na pozivnicu, naravno, u to vreme sam baš bio sa njim, da kažem, po danu sam je živeo, i ovaj, tako, ali pozajmica nikad nije bila opcija. Kako se nosiš sa naše strane? Da, kako se nosiš u takvoj situaciji? Sigurno da klub gleda svoje interese, vi gledate svoje. I da li tu ima neprijatnih situacija? Pa ima. Ima ne samo u ovom slučaju Dušanom. Ja kažem, otvoren ću biti s tobom, dosta puta si posvađan s klubom. Kako to izgleda? Pa zavisi od kluba do kluba, od čoveka do čoveka, ali dosta... Ja tebe ne mogu da zamislim da vičeš. Znaš kako, ne vičem, ali tamo posle, ja sam stvarno profesionalac, ali stvarno mi je igrač na prvom mestu. I ovaj, uvek ću se boriti za njega i zbog toga dođe tu do nekih nesuglasica, jer ja ću uvek stati na stranu igrača. Što je normalno, za mene je to normalno. I zbog toga ponekad dođe nesuglasica sa čelnicima klubova, i naravno ću uvijek da zaštitim igrača. Da li se tu... U tim slučajima klub me stvarno ne zanima. Niti jedan, ali, samo igrač. Da, ali Darko, ti onda zatvaraš prostor za neku buduću saradnju, za... Jeste, ali ovaj, ponavljam ti, igrač mi je broj jedan. Stvarno broj jedan. Ja ću uvek stati na stranu njih. Ako to treba, znači ja se stvarno trudim, znaš me, da stvarno imam gospodski super odnos sa svim klubovima na ovome svetu, sa svim ljudima. Ali ako to znači, ako nemaju razumevanja prema našim igračima koje reprezentujemo, normalno ću uvijek stati na stranu igrača. Iz takvih slučajeva dođe do nekih nesuglasica, da kažem, svađanja sa nekim klubovima. Oni imaju svoju viziju, mi imamo našu, kažem ti igrač, ja, igrač i mi, i, ovaj, i ne možemo nađemo zajednički jezik i dođe do toga. A kako ponovo nalazite? Ko zove prvi? Da li ima tu kao u poslu, kao u privatnim životu, ko će zvati prvi, ko će reći? Ima taktiziranje. Ima? Ima taktiziranje. I da li treba da, ovaj, da čekamo poziv, ali treba mi da zovemo, ali kažem ti, kad se veruje ludački ovako u nekog igrača, nema zima, je tako ti kažem. Kako je došlo do razmimoilaženja sa Fiorentinom? Gde je tu, ako tako mogu kažem, bio problem? Nije bilo idealno, ni Dušanu nije bilo idealno. Pa napravila se takva atmosfera, ne znam zašto. Mislim, ne znam zašto, oni su... Ajde, ovaj... Imali smo dobru saradnju, i sa bivšom upravom, i kad je došla ova novi vlasnik i nova uprava. Jednostavno, vraćam ti se na ovo, igrač je na prvom mestu, normalno, i oni su možda malo zakasnili sa reakcijom. Pa sa reakcijom, da, i sa tim verovanjem u njega. Spomenuo sam ti, evo po prvi put javno kažem, spomenuo sam ti tog trenera Jakinija koji nije baš verovao u njega, automatski ni tad ni klub nije toliko verovao u njega, da bi se posle pojavio Prandelli i pre njega i Montella, da je on pokazivo, naravno, mislim, on je pokazivo od uvek, čim je dobio šansu na početku, da ozbiljan potencijal. Jednostavno, eto, Fiorentina, kako smo se rastali, da li se čujete sada? Ne bih o tome. Dobro. A kaži mi,
Da li si u tim danima kada su počeli, mislim da je to bio oktobar, novembar prošle godine, je li tako bilo? Kad su počeli da se pojavljaju te u novinama optužbe. I sve češće i tvoje ime se pominjalo. Jeste. Spomenuo sam ti to da se pojavila ta neka slika u medijima. Ne znam da li je planski od strane nekoga ili sasvim nekog slučajno. Jer ja, pogotovo Dušan, stvarno imam ogromno, da kažem, poštovanje prema Fiorentini, ljubav prema tom gradu i prema navijačima i sve, i oni stvarno tamo je bio kao u druge kući, tri i po godine, baš lepe tri i po godine tamo. I to kad je krenula ta neka, da kažem, saga oko svega toga... Si bio iznenađen? Pa i jesam i nisam. S jedne strane, možda očekivano, jer se radi o jednom fudbaleru koji je svetska klasa u 21. godini. S druge strane, ne razumem što je otišlo možda u tom smeru, možda je moglo drugačije, odnosno moglo je drugačije, ali je dobro, na kraju, super izbor. Da li si dobio preteće poruke? Jesam. I kako si reagovao? Mislim, anonimne. Anonimne, da, anonimne. Ništa, niti odgovaram, niti isto obišem poruku i to. Da li je to na društvenim mrežama, da li je to na telefonu. I to je, da kažem, po navodnicama postalo normalno. Jesu te prepoznavali ljudi na ulici možda, pogotovo u Firenci? Jesu, u Italiji jesu. U Firenci, u Torinu jesu. Nisam imao nikakve problema. Ne? Nisam. Stvarno nisam. Stvarno, ja Italiju volim, ja sam u Italiji živio, tamo sam studirao, da završio studije. Tako da, nisam problema, stvarno, niti ću. Ovo je stvarno, mislim, mi smo ljudi iz sporta. Tako da, ali prepoznaju sad, pogotovo u zadnje vreme, prepoznaju. Dolazila neka ekipa ovde, u Beograd? Novinara. Da. Jeste, Italijana, nekoliko puta. Jesi dao neki put? Nisam. Evo, kažem ti, prvi put s tobom pričam javno, kažem, o tim nekim stvarima. Nisam, stvarno nisam. Ja sam se koncentrisao na to, na Dušanovu karijeru, na njegove najbolje moguće put i uslove. Tako da nisam teo se eksponiram uopšte medijski. A jesi hteo da demantuješ neki put nešto? Naprimjer, da si nešto izjavio ili uradio, a da nije istina? Pa razmišljao sam 100 puta, zato što i uglavnom to što se pisalo, pogotovo u Italiji, su bile neistine. Ali jednostavno tako smo se odlučili, da uopšte se medijski ne eksponiramo i skoncentrisan sam bio samo na moj posao, tako da. Već su bile počele u to vreme, u tom periodu, već su značajno bilo počele neki kontakti i neke rad na nekim stvarima. Kako u tom trenutku deluje? Jeste u tom trenutku razmišljali o svim mogućim opcijama? I produžetak? Sve, naravno. U protekli 2-3 godine na sve mislim. Na sve. Na njegovo trajanje ugovora, u potencijalnom produžetku ugovora, potencijalnom transferu, pa koja liga, pa koji klub, pa i slušamo ideje tih potencijalnih zainteresovanih strana, tako da na sve. A razmišljate i o detaljima kao što je gde živeti, koji broj na dresu da nosi? Ja razmišljam. Da? Ja razmišljam. Ja odlazim skroz to, ja stvarno razmišljam. Misliš da to ima značaj i vezu? Pa gle, ajde ti ispričam jednu, ovo, ne znam da li sam tebi pričao ovako. Kad smo završili, kad smo se dogovorili s Juventusom, došli smo do toga, meni je stvarno, ne znam zašto, meni je bitno to, to i znaju moje kolege sve. I ja sam se, kako smo se dogovorili, rekao, ajde, pričamo koji će broj da nosi. Znam da je u tom trenutku da je 9 zauzeta, da je Morata licenciran. I oni su dali dobru ideju, broj 28 je slobodan bio. Naprimer, njemu je, on je nosio 28 u Fiorentini, rođendan mu je 28. januara i taj dan kad smo se dogovorili je bio 28. januara. Dobra ideja. Druga, isto koje su oni dali ideju, što se meni isto svidela, je bila 81 i da stave plus, oni fabrički da stave plus, što je dobra ideja. Međutim, na kraju smo se odlučili za 7 i s tim što će na leto da bude DV9 ponovno. Smeš to sad da kažeš? Ne. Mislim, eto, kažem ti. Da. To je neka ideja. A reci mi, pričaš da ste potpisali 28. uveče. Da. Da li si ti znao 28. ujutru da ćete potpisati? Ili 27. popodne? Sad ću ti kažem, ja sam došao 26. kasno uveče. 27. januara ceo dan je trajao sastanak.
U Torinu? U Torinu mislim da je trajao 16 sati. Neprestano. A ovaj, da ti skratim, Dušan je došao u 2-3 ujutru, 28. Eto, u Torinu, u trening centar. I šta ga je sačekalo u trening centru? Bili smo, bio je CEO, bio je i vlasnik, bio je i sportski direktor i bili se tu svi iz kluba. A reci mi, imaš jednu fotografiju od te večeri, je li tako? Imam. Da. Šta je bilo na... Ja mislim, sad možda imaš neku za koju mi nisi rekao. Ne, sad razmišljam pa da si rekao o tome. Ne, pričam o... Znam na što mislim. Bili smo oni, javio mi da je samo, pošto su došli po njega, kombijem i trebalo je da je, mislim, oko 4 sata iz Firence do Torina. Znači, on je bio u tom trenutku u Firenci dok vi razgovarate. On ne kreće ništa dok vi ne dogovorite sve. U Firenci, u svom stanu. I, izvini, tada ispred stana je bilo i transparenata i ljudi nekih i protesta, tako? Jeste. Bilo je navijača, bilo je i policije, tako da radi njegove bezbednosti i svega, ali on je krenuo, na primjer, negde oko 11 uveče, kombijem su došli po njega. A kako je izašao iz stana? Izašao je kroz zadnji ulaz. Tamo nikog nije bilo? Tamo nije nikog. I došao, znači dolazi uveče, to je 28, 20, 7 na 8, je li tako? 28, već 2 ujutru, javio mi je samo da je da je gladan i ništa nije, ništa je od cele ove tenzije i svega. I čekao ga je tamo kuvar, naravno javio je šta bi jeo, bilo mu je spremljeno. U jednom trenutku, kako su pričali, bili su tu svi čelnici Juventusa, u jednom trenutku su mu izneli i tortu. I tortu mu čestiti rođendan i mislim da je dobar poklon za rođenje, da to tako kažem, to je taj potpis. Kad smo pričali o tome, jednom rekao si mi da si impresioniran načinom na koji se, iako su pregovori nisu bili laki, ako su radili 16 sati, sigurno niste sedeli pored bazena i, ne znam, uživali na suncu. Doduše, u to vreme, ajde, januar je, niste ni mogli, ali sigurno nije bilo opušteno, nego sigurno bilo pregovora. Bilo je, kako ne. Mislim, ajde, to je bilo je, da kažem, i bilo je svega i svačeg u tih 16 sati. Naravno, da kažem odmah za Juventus i za ljude iz kluba. Da, rekao si mi da si bio impresioniran način. Stvarno jesam i stvarno su i gospoda i profesionalizam, sve na top nivou, stvarno jesam. Ovo je neka normalna, da kažem, isto normalna kad se radi ovakav transfer, da kažem, jedan od bitnijih i većih u svetu fudbala, kažem, fudbalskoj istoriji, normalno je da se to ne završava u par sati, to je normalno. Mi smo u kontaktu već bili neko vreme, a ti sami završni pregovori, eto koliko su trajali, 15-16 sati. Ali nije istina da ste vi znali, ne znam koliko unapred, da će to biti Juventus tada, u tog dana i tako dalje? Nismo znali. Bilo je, kažem ti, znaš i sam, bilo je zainteresovanih klubova dosta. Da su pokazali oni najveću želju i volju jeste. Stvarno jeste, ali da bi se realizovao jedan transfer, pogotovo takav i toliki transfer, mora sve da kažem se da se poklopi. I u tom trenutku, naravno. Jesi li morao da prestaneš da odgovaraš na neke pozive, da jednostavno iz pristojnosti da nekog ne bi uvredio i rekao ne, ne možemo tamo i tako dalje? Da prestanem se javljam? Da. Ne, ja sam, javljam se svima, naravno. Svima? Svima se javljam. Znači, nije istina da si nekim ljudima... Jeste, to je izašlo u novinama. Da se nisam javljao se nama. Da. Taman posle. Imaš jako dobar odnos? Jako dobar odnos. Tamo imam i sa, da kažem, i sa sportskim direktorom i sa ostalim ljudima iz kluba, kao i u ostalom sa svim klubovima iz Evrope, da kažem. Stvarno jeste. Nikad se nije desilo da se nisam nekom javio. Profesionalac jesam, ali da budem otvoren svima, jesu, da kažem da nismo možda zainteresni, da nije dobar trenutak, da jednostavno za njegov ili za put nekog drugog igrača smo odlučili da nije to dobar potez u tom trenutku. Tako da, stvarno onako, ali da se ne javim to nikad. Ne. Nikad. A reci mi još jednu stvar. Kada, koliko nisi spavao tada te večeri i prethodnih večeri, znači ako si krenuo iz Beograda, koliko ja znam, krenuo si iz Beograda, kasno je bilo noć. Kasno je bilo, da. Kasno je bilo, pa koliko mi sam spavao, možda malo, par sati spavamo onda, kad smo stigli, od kako se nastavi. Pa i da kažem, i to je normalno. A imaš li tremu, imaš li uzbuđenje? Znači, to je, pazi... To su me pitali ljudi.
Tako, znači, ajde, novac je ogroman. Jedan od najvećih klubova. Jasno. Došao si ono kad si zamišljao, znači, pitaš se nešto, značajan si. Jeste, razumijem. Nešto ostvaruješ. Pazi, pitali su mi ljudi, godina. Evo da ti kažem, stvarno nemam tremu. I jedva čekam, i ranije kad smo još počinjali ovo, jedva sam čekao da dođem u situaciju da pričam sa sportskim direktorom, ne znam, Real Madrida, Juventusa, Barcelone, vlasnicima klubova. Jedva sam čekao. Nikad tremu nisam imao. A isto tako, znaš mi ti dobro, isto tako sa istim elanom, sa istom, da kažem, snagom, voljom i željom, sedam i lupam i sa ovde, sa klubovima iz Srbije. Mm-hmm. Jer tu je neka naša snaga i neka naša prednost. A stvarno je tako, znaš mi ti, stvarno je tako. Nije kao, sad idem kao na razgovor sa direktorom Real Madrida, sad sve ostalo ću sa strane, ovo moram na ovo. Ne. Ali tremu nisam imao nikad. Ali jedva čekam to. Stvarno jedva čekam. I kada se sve završilo, šta je prva stvar koju si uradio kad se sve završilo? Kad se sve završilo, pa pazi da evo taj trenutak rukovanja sa CEO-om Juventusa je stvarno, da kažem, dobar osjećaj. Međutim, ja sam odmah posle 10 minuta sam krenuo da pričam o poslu. O sledećem igraču, priznaj. Jeste. Tražio si pomoć za nekog sledećeg igrača. Nećemo sada da pominjemo ko je. Jeste. Ali si kako se završilo, odmah si rekao, a slušajte, možemo da vidimo nešto za ovog futbolista? Jeste. I oni su htjeli da ti pomogu. Naravno. Ljudi su stvarno top nivo. Stvarno top nivo. Rukovanje, okej. Koga si prvog nazvao? Znam da supruga tvoja ima ogromno strpljenje za tebe i tvoje odsustvo i putovanja. Ima, naravno, sad sa Dušanom non stop. Da, hiljadu poziva taj dan, normalno. Ali kome sam prvo javio, da, ženi svoju. Ženi sam svoju prvo javio. Da je završeno, da je dogovoreno. I svom kumu. I to je to. To je to nas. Jer nije to bio kad je dogovoreno. Da. Ostali smo, imali smo večeru, čekali smo Dušana, pričali o drugim stvarima, o tim nekim detaljima, tako da o planovima za njegovu promociju, za njegovo šta će se raditi sutra, lekarski pregled i tako dalje, tako dalje. To nije bilo gotovo. Ja sam ostao tamo još 4-5 dana, sigurno. Da li ima nekih stvari koje nikome nikada ne kažeš iz pregovora? Kako mišli da nikom? Pa, na primjer, ne kažeš ni bratu, ni kumu, ni supruzi, ne znam, neki detalji, tako da, pogotovo dok traje. Iz pregovora ima, naravno sa kolegama mojim, to je normalno da sve pričamo i sve se dogovaramo zajedno, ali da ponekad to ostane između nas, naravno, da, to je, da kažem, posao i nema potrebe možda ponekad nešto da širimo, mada smo transparenti, mi, znaš i mene lično, ja sam iskren, pogotovo u ovom mom poslu, verujem da je to retkost, ali i u ovim pregovorima i nekim potencijalnim transferima, lupam, produženje, ugovore, evo, ja sam stvarno iskren sa tim klubovima. Nikad nemam neku taktiku, nekog laganja ili da kažem da imam neke ponude da bi pridobio ovu. Ne, stvarno, stvarno iskreno. Mislim da je to neki najbolji put. Znam da voliš kafa, cigareta. Neki tu ljudi koje znamo zajedno vole slatko, je li tako? Znači, ugađate sebi i na putovanju te male stvari. Jeste, ja sam ozbiljan fanatik što se tiče kafe. To je, i na primer, evo da ti kažem, kad volim da idem kolima u Italiju, iz jednog razloga što, naravno, putujem non stop. To mi je posao, ali kolima kad odem u Italiju, pogotovo kad uđem, krenem na vreme i uđem u Italiju, ja stanem na onaj autogril na svaki možda. Na autogril staš? Na svaki. Kafa, na svaki, bukvalno. Izvinite, CEO Juventusa, kasniću jedno sat i po vremena, samo da... Samo popravim još jednu autogrila, da, tamo kod... Stvarno sam fanatik. Kod Bergama. Još jedna stvar. Razmišljao si, to mi je jak utisak bio, jak. Bila mi je zanimljivost. Razmišljali ste o poklonima kad ste završili i kupili ste dresove? Kupili smo dresove. Koliko dresova ste kupili? Bili smo, ajde iskreno ti kažem, otišli smo, kad je završeno sve, bilo posebno 3-4 dana, otišli smo u Juventusov butik
i ovaj naručili smo da štampaju ove Ducine dresove i njih je malo to iznenadilo. 77. Hvala za ovaj jedan. Nema na čemu. Hvala. Nema na čemu. A, tako da, da. Da. 70. To je ozbiljan novac. Jeste. A dobili smo popust. A, bravo. Dobili smo, bravo. Pregovarali ste, pregovarali. Pregovarali smo. A kaži mi, i Dušan je potpisao sve? Sve. Čak sam i ovaj, kažem ti, bili smo, ostali smo zajedno narednih 5-6 dana tamo i je rekao nekako da mu olakšam to, rekao ajde nešto. Kaže, ne, daj mi sve, sve, tako, nije mu teško. Znači, on je stvarno profesionalac, ne ono samo kao sad ću trenirati fudbal, ne, i van terena i sve. Svih 77 dresova je potpisao. Neki samo potpis, neki sa posvetom za koji smo ga zamolili, sve, znači stvarno je ono. I nije dovoljno, još on traže. Još, naravno. Da. Kako si ti ušao u sve ovo? Da se sjećaš prve situacije? Pa gle, ja sam ovaj... Spomenuo sam ti malo pre, sam studirao, da sam završio studiju u Italiji. Međutim, pre toga sam... Nekako sam znao da ću biti u fudbalu. To je, jeste, trenirao sam fudbal kao klinac. Talenat nisam bio, tako da sam se brzo... Kako došli. To? Pa... Iskren sam. Darko... Ja, malo pre sam iskren. Svi agenti fudbalski, svi treneri i svi sportski novinari su bili neverovatni talenti kad su... Pa bi došlo do povrede, došlo do... Trener, do... nije imao ko da me gurne. Nije bilo tada agenta, da, jasno, da. Ne, ja kad priznajem, nisam bio talenat i to sam shvatio sa svojih 17-18 godina, odlučio sam se za studije, ali sam znao da ću ostati u fudbalu. Stvarno sam neko koji osjećao sve i radio sam neko vreme kad sam se vratio sa studija, kad sam se vratio u Srbiju, u Beograd, neko vreme sam bio u Partizanu, pa sam i radio u Fudbalskom klubu Voždovac. I tu sam i krenuo nekako malo da osjećam taj, da kažem, agent, fudbalski menadžer, i to stvarno me privlačilo. I bilo je, pokušavao sam već tada, iako sam bio mlad, da dođem do nekih realizacija, nekih transfera, stvarno, i davao sam sve od sebe, naravno. Ali? Pa bilo je, teško. Nije to baš tako, nije tako ljude misle, nije to baš tako. Nije baš tako. Kasnije, eto, kad smo napravili ozbiljnu priču, kad smo seli i osnovali agenciju, kada već 2015. godine, to je već, onda je ozbiljan projekat, bio je ozbiljna priča. Reci mi samo prvi posao kad si mislio da si već završio sve. Sećaš tog posla? Opet nećemo imenima. Da. Sećam se, dobro, da. Bilo je to je ono ljudi što ne znaju. Da. Ja sam, kažem ti, bio sam mlad i mislio sam da sam došao do dogovora za jednog igrača u Solun. Međutim, tada odmah, i kad shvatiš da dok ne dođe do nekog potpisa, da ništa nije gotovo. Ja se, jako sam bio, bio sam novo u tome, niti sam... Ti si otputovao tamo, je li tako? Jeste. Možete samo reći kako je to teklo? Igrač ti je rekao da, završi mi sve. Jeste. Bilo je završeno i otišao sam to već, ja mislim, po treći put sam bio otišao u Solom da dogovorimo i i uspeo sam. Stvarno sam došao do toga da dođem do oficijalne ponude, do uslova koje igrač tražio. I kad sam ujavio da sam očekivao da će se oduševiti, da je to, da je... Samo mi je rekao da je našao dogovor sa drugim klubom i da i zahvalio mi se. A ti? Šta ti kažeš? To ono što ti kažeš, bio sam mlad, misliš da je sve gotovo, da je sve super. Ajmo nazad. To je bila se... Ali ništa me nije zaustavilo tamo. No. Jeste loš to neki osjećaj, normalno. Kao dešava se, to normalno dođe do, i u današnjem svetskom nekom ovom fudbalskom tržištu sve dođe do nekog prekida u posljednjoj sekundi ili do odlaska u drugi klub, normalno, ali eto. Dobro je što je taj neki početak i tako gledam to, dobro je što je to tako bilo. Stvarno dobro. A to je bilo vreme kada... Realnost. Da. A da li je to bilo vreme kada nisi baš mogao da izvedeš društvo u kraj na piće? Pa jest, eto, ajde da ti kažem, mislim, jest, ali borio sam se. Borio sam se i... Mislim, ja sad ne želim da upotrebim teške reči, ali bilo je situacija kada, radije si ostao u kući nego da izađeš, ali jest, tako? Jest, jest. Ja nema što to krijem, to jeste to vreme tako bilo, jeste bila borba, jeste sve, ali kažem ti i ponovo i taj, ja ti kažem malo pre treći ili četvrti put mi je to bio odlazak samo da
na te pregovore tamo i da do nekog cilja. Sve sam financijer. Ali kažem ti, jeste, nije sve sam. Ali nisam uspeo u tome, nisam došao do možda tih nekih, da kažem, financija. Jako mi to stvarno nije bilo bitno. U tom trenutku i jeste, ali i u tom trenutku mi bilo, sam se osjećao ponosno jer sam ja došao do svog cilja. Ja sam svoj deo posla odradio tako, na najbolji mogući način. I na te uslove koje su traženi, ja sam to stvorio, ja sam i dobio, to i oficijalno i sve, tako da s jedne strane jesam pobedio. A da li su ti ljudi gledali drugačije na početku, drugačije sada? Da li si primetio da su se ljudi promenili prema tebi? Pa ne znam, možda bi neko rekao kao da, kao jes. Ne, znaš kako ja imam, i znaš, imam stvarno svoje neko društvo s kojim sam zajedno već možda 15-20 godina, ako ne i više, i to su mi stvarno bliski prijatelji. I ne, kažem ti što se tiče tih mojih najbližih, ne, stvarno ne. Sa strane gledano, ne znam kako me ljudi gledaju, kako me doživljavaju. Mi se znamo, znaš dobro kakav sam sve, tako da ja verujem da se ja nisam promenio, to je sigurno. A da li si promenio, pokušam da postavim ti pitanje, da li si se promenio u smislu da vodiš račun, evo, konkretno, da li ljudi gledaju u kom satu dolaziš na pregovore, kojim cipelama, kajiš, telefon? Pa moguće, misliš ta suprotna strana stola? Da, da. Moguće, ali ponovo kažem ti, zavisi od, mislim da zavisi od ljudi, ne mogu kažem zavisi od kluba, od ljudi, direktno ljudi, da li neki taj direktor, da li mu znači da agent dođe dobro odeven i da ima dobar sat na ruci, dobro cipelu ili ovo ono. Ali s druge strane, evo da ti budem iskren, par puta sam i sedeo sa stvarno, da kažem, velikim ljudima iz sveta, iz sveta fudbala, direktorima i vlasnicima kojim stvarno to i ne bitno. Ti si mi čak i pomenuo da neki sportski direktori u Italiji sada nose popularnu marku, ali 100-150 evra sat. Swatch, da. Reći otvoreno, jesne. I lepo izgleda. Da. Stvarno lepo izgleda. To su Italijani i stvarno, eto, da. Upravo to. Upravo to. Ne mora to da bude da nešto da svetli. Da li ima stvari koje su bile totalna neistina u prethodnih godinu dana, a koje niste demantovali u vezi sa agencijom, načinom rada i tako dalje? Mnogo puta. A zašto ne uradite te stvari? Pa kažem ti, ja ne volim da se eksponiram medijski. Jer volim ja i moje kolege da jednostavno rezultati pričaju za nas i o nama. I stvarno sam takav. Znači, evo, gostujem kod tebe ovde stvarno jer smo drugari i stvarno sa velikim zadovoljstvom, ali ne volim da se eksponiram. Stvarno ne volim. I kažem ti, rezultat je taj koji govori i mi ga gazimo, to kažem, još jače i još profesionalnije, tako da... Da li misliš da bi mogao da napraviš isti rezultat bez tih ljudi, bez partnera, bez čoveka koji je osnovao agenciju i tako, sam? Ne, nikad. Mi smo napravili takav sklop i tako funkcionišemo kao jedno i tu je naša snaga, bukvalno. Stvarno smo kao familija i kao, da kažem, firma i agencija smo, baš nas to čini jači. Upoznao si mnoge agente. Jesam. Ajde, reci mi sada, na primjer, anegdotu za Minara i Olu. To me zanima. U stvari, ja znam, a volio bih da ih ispričaš kad ste se dogovarali kada ćete da se nađete. Jeste. Sa Minom sam se upoznao, pa ne znam, imamo možda 4 godine, tako. Tako, otprilike. I mislim da sam u to vreme bio ja u Italiji negde i dogovorili smo se da se nađemo u Monte Carlo kod njega u kancelariji tada. I ja sam stigao, ušao sam u hotel i rekao, sutradan imamo sastanak gde sam ja, rekao, javit će mi se. Čuli se, jesmo do tada, ali nismo se nikad upoznali, da kažem, uživo. Gde sam ja, iskreno ti kažem tada, evo, znam na šta misliš. Ja sam mislio, upoznajući njega i kroz medije, kako su napravili ličnost o njemu, da će mi se javiti oko 12.00 popodne, kad se naspava, kako... U
6 ujutru mi je zvonio telefon da Mino je zvao, kaže da se nađemo za pola sata, sata. Tako je, kad smo se upoznali, vidio sam da je jako profesionalan i on i da uopšte to kakva je slika o njemu, na primjer, stvorena u novina, nema veze s vezom sa realnošću. Tako da, eto, to je anegdota što se tiče njega i tako da. Ja sam, upoznao sam ih dosta, agenata svetskih, tako da, to mi je posao, između ostalog. Ko je na tebe ostavio najjači pozitivan utisak u svetu fudbala, na primjer, u prethodnih 5 godina, eto, na primjer? Od svih, da kažem, ne misliš na agenta, nego na fudbalske klubove, sve. Pa ne znam, ja se, kad kažem ti, oduševim se. Pa ne, bilo je par situacija, mislim, par, i bilo je dosta situacija. Ne mogu ti kažem, ovaj me je oduševio najviše. Ne znam. Bio si u Barceloni, Atletico Madrid, u Engleskoj si bio praktično svim klubovima, Italija, Nemačka, svuda, Francuska. Definitivno, da. Svaki klub je za sebe, svaki čovek je, i taj direktor je vlasnik, i taj predsednik je priča za sebe. Ne mogu kažem, ovi su isti. Da si ti sada igrač, pazi pitanje sad. Pazi pitanje. Da si ti sad igrač, u kojem klubu bi volao da budeš igrač? Da sam i u kom klubu? Da. Pa mogu ovako ti kažem, evo. Možeš kako god. Ne mogu direktno ti kažem. Pa vidim, pa vidim ja, vidim tu da se tu balansiraš, razmišljaš. Gledaj ovako. Definitivno, eto je moje mišljenje. Real Madrid, Bayern München, Manchester United, Juventus. 4 najveći kluba na svetu, 100%. Naravno i ostali, kažem, ta 4 su neki krem i tu, eto, izaberi mi ti neka ta 4. Dobra, ajde. Kada krenemo, ja bih tu konsultovat ću se s tobom kada krenem u pregovore. Dogovor, možda. Daću ti dobar savjet. Da, reći ćeš mi koliko si zadovoljan, šta i tako, kojim uslovima. A kaži mi, kakva je situacija, da li možemo sada da kažemo kakva je situacija sa ostalim igračima? Mislim, pričamo o opštim stvarima, vratit ćemo se na kraju za još neke, ali kakva je situacija sa ostalim igračima u agenciji? Ne, kažem ti, imamo naravno puno, kažem, pažnju prema svakome i taj familijarni odnos, naravno, nikog ne izdvajamo. I dobro, nema šta, lupam. Đurđević dobro igra u Španiji, Jovelić je okrenuo je dao pre neki gol, rešio utakmicu u Los Angelesu, Radonjić malo manje sad igra u Benfici, ali ponovo ćemo se vratiti u dobru neku priču, u dobar kolosek. Tako da mislimo na sve, gledamo na sve i imamo plan za svet, što je najbitnije. I svi su oni talentovani, jako dobri fudbaleri, neki naravno na svetskom nivou. I plus ovi, da kažem, neka mlađa generacija koja nam dolazi, koji će stvarno biti isto da kažem, otkrovenje i talentovani igrači i dobra priča, stvarno. Da li u ovom trenutku postoji neki igrač s kojim postoji veća dilema, nedoumica, problem nego sa nekim drugim? Nema. Pa svakodnevno se radi. To i svakodnevno nam je, ne mogu kažem posao, jer ja stvarno volim to što radim. Da se čujemo, da se vidimo, da pričamo, ne samo o fudbalu. Pričam ti sa fudbalerima, ne samo o fudbalu, nego o svemu, kako bi došli do tog cilja. Naravno da imamo taj jedini cilj, da svako od njih dođe do tog nivoa do koje mislimo da može, do koje smo sigurni da može. Tako da nema tu problema. Tu ima nekih samo preprekica, nekih svakodnevnih koji se prelaze, koje samo gazimo. To nema priče. A reci mi, da li ima klubova sa kojima ne bi radio više? Kažem ti, profesionalac sam i ako se odluči za, ako se pogodi da je taj neki klub idealan za našeg igrača, našeg klijenta, ne postoji nijedan s kojim ne bi radio. Imao sam malo, znam na što ciljaš, imao sam malo i drugačijih iskustava sa nekim klubom, što kažem ti, ponavljam ti, normalno, ali ponovo to se menja sve iz dana u dan. Uvek sam, ponavljam još jednom, na strani igrača, ako to znači loši odnos sa klubom, nema nikakve problema, a sve se to ponovo vrati. Sutran sam ponovo dobar s njima, tako da, živa stvar fudbal, mnogo živa stvar. Bio si čak, ja mislim, prethodnih bar jedno 10 dana kod kuće. Za tebe neobičajeno. Možda sam vezao čak i 15. I 15? Da. A bilo je dana, bilo je godina,
Objasni, molim te, ajde, moraš ovo da mi objasni, znači tu misteriju. U sred korone si čovek koji je proveo mesece u inostranstvu. Kako si uspeo? Jeste. Ko prelazio si, pretprošle godine, si prelazio u proseku više od 1000 km dnevno. Jeste, živa istina. I pa gledaj ovako, ja sam se zadesio s mojim kolegama u Milanu, tačno kad je počela korona. Oni su kao rekli da je ovo utakmica Atalanta-Valencija jedna. To već sam bio u Milanu. I krenula neka frka tamo vamo da ne davimo oko toga. Vratio sam se u Beograd i morao sam da dođem da se vidim sa Dušanom, popričam sa ljudima iz Fiorentine. Međutim, već je krenulo da se zatvaraju granice, zatvaraju letovi zbog virusa i svega. Uspeo sam da dođem u Italiju, da uđem u Italiju, međutim, totalno su posle zatvorili granice i da sam se vratio u Srbiju, ne bi više mogao da putujem. Mm-hmm. I šta se dešava? Dešava se da ostajem sa njim, da bukvalno sam živeo s Dušanom tri i po meseca. I u to vreme sedaš u auto i ideš svuda? Svuda. Tu sam uspeo, nije me sprečila, kažem, korona. Uspeo sam da imam sastanke i te bitne neke stvari sa fudbalskim klubom, ne znam, bio sam u Belgiji, bio sam u Nemačkoj, bio sam u Austriji, ali non stop sam se vraćao tada u Italiju kod Dušana, tako da to mi je bila baza. I naravno, pregovori sa Fiorentinom tada u to vreme i sa ostalim klubovima, potencijalno što tiče i njega tada, tako da 3,5 meseca sam bio i prelazio sam, 1000 km u proseku dnevno, automobil. To je i značajan novac. Jeste, ali kažem ti ne... Da li štedite vi kada odete na to? Ne gledamo na to. To je jednostavno ulaganje. Mm-hmm. To nije trošenje, to je ulaganje u sve. Kažem ti, ponavljam ti, volim to što radim i to je okej. Okay. Teško mi je bilo tada, naravno, porodično. 3,5 meseca sam bez žene, nisam vidio ni moje, tako da... Ali... Nije bilo, znaš, nije bilo toliko lako, ali volim to što radim. Jeste, 3,5 meseca, da. 3,5 meseca. Ti znaš da mnogi kažu za posao agenta da je prljav posao, da je tu mnogo neprijatnih situacija i da ne možeš da budeš dobar čovjek kada budeš agent? Malo pre sam ti to rekao. Da suprotno od onoga, znači šta bije glas fudbalski agenti, da su ovakvi ili onaki, a stvarno, znaš me, znači stvarno ne samo prema tebi, prema mojim prijateljima, svemu, ja sam i u poslu maksimalno i 100% iskren. Ne kažem, možda mi čak i to i greška neka, ali ne gledam to tako. Sve dođe na svoje na kraju i ne trudim se, takav sam da budem iskren uvek i prema tim fudbalskim klubovima, naravno i prema igračima 300% i da budem transparentan, tako da mislim da je to najbolji način. Da li je to retkost, ne znam. Kažem ti, ne ulazim kako drugi rade. Verujem da svako radi najbolje što ume, ali ovo je, evo kažem ti iskreno kako mi radimo. Ima li sada nekog s kim ne razgovaraš u svetu fudbala? I s kim ne bi volio da se vidiš na ulici? Nema. Da li ima neki s kim ne razgovaram? Možda sam presto razgovaram s nekim, ali koga ne bi volio da vidim, nema. Savet neki za agente ili za ljude koji su u svetu fudbala? Pa ne mogu savet, nisam ja. Kažem ti, evo malo pre, oni rade svi, kažem, moje kolege najbolje što umeju, to sam siguran. Za ljude u fudbalu, pa nema samo posvećenost, da kažem, neko ludački, na primjer, ka cilju tom koji je zacrtan i idemo dalje. Ništa, hvala ti mnogo. Hvala tebi. Hvala tebi na razgovoru i nemoj zameriti, s obzirom kako se razvijaš i ti agencija, nemoj zameriti na novom pozivu. Za neki kad si ti u pitanju, bit će mi zadovoljstvo. Hvala mnogo. Stvarno. Čestitke na svemu. Hvala puno. Tebi i tvojim partnerima. Znam da nije bilo lako, znam da si prećutao mnoge stvari i krizne situacije kada je bilo pritisaka sa raznih strana. Ali čestitke na tome i nadam se da će i vaši igrači zbog srpskog fudbala pre biti na najvišem nivou. Hvala puno. Hvala vam, hvala najviše naravno Merkur X Tipu i Gigatronu, hvala svima ostalima koji su uspeli da nas podrže i koji nas podržavaju da
da radimo ovu emisiju. Hvala Darku, hvala na gostovanju. Bez njih, bez sponzora, ova emisija ne bi bila moguća. I eto, vidimo se nekom sledećom prilikom. Pozdravljam vas. Ćao!